Na 58. sjednici opštinskog veća raspravljalo se o 34 tačke dnevnog reda, a najveću pažnju imale su tačke koje se tiču budžeta opštine Arilje, ali i odluke o zaduživanju. Odluka o zaduživanju je veoma bitna jer mi smo nekih preko 10 miliona potrošili sredstava u ovoj godini, plaćali smo neka dugovanja za puteve u sljedećoj godini. Tako da, apsolutno jedan jedini dinar mi nismo imali da finansiramo ove puteve. Tako da smo negde dobili, odobrena su sredstva negde od 60 miliona, 25 miliona će biti za puteve, a 35 miliona će biti za rasvetu. Znači, ta sredstva se moraju se namenski trošiti. I šta je bitno? Već je doneta odluka da se ne povlače ta sredstva odjednom, znači, nego da se povlače sukcesivno po potrebi. Učešće, znači, onaj koji će se put graditi? Put će se graditi prvi onaj gde meštani obezbede svoja učešća od 30%. Tako da ćemo ići imaćemo neki prioritet. Ko prvi obezbedi ta sredstva, tako ćemo i graditi. Tu ima puno puteva, da li ćemo moći sve da uradimo, vidjet ćemo, ali veći deo će puta moći da se rade. Mi smo raspravili o tome, juče smo bili u ministarstvu i prekjuče iz budžetske rezerve će nam biti odobrena neka sredstva. Tačno koliko ne znamo, pošto je danas vlada zaseda i danas će nam odobriti. Znamo samo da će nam deo sredstava odobriti, a koliko tačno ne znamo. Još jedna stvar koja je veoma bitna i sad smo raspravljali oko toga. U novoj godini, u stvari u januaru mesecu, kad smo proglasili vanrednu situaciju kada je snaj pao i kada je se čistilo, mi smo bukvalno od 5 miliona koje smo odvojili za vanredne situacije, mi smo 3,5 miliona potrošili već u januaru. Tako da sada je ostao 1,5 miliona dinara. Vi znate sad koliko puteva ima, preko 270 km atarskih puteva koji su sad odnela voda i tako, mi to moramo sretiti. Vi znate, 1,5 miliona dinara mi nemamo sada, tako reći, za jednu mesnu zajednicu. I pogotovo što smo već i po dva puta, neke puta je već obnavljali, sređivali, malo sad je voda ponovo odnela i najviše tih sredstava je, u stvari, planira se za tako nešto. I to ćemo imati iz posebnog izvora. Država će nam odobriti deo sredstava za to. Dobili smo 10 tona nafte, vi znate, 10 tona nafte je malo za tako nešto, ali to je neki za početak ovako prva pomoć koja nam je stigla od države, to je 10 tona nafte. Pored ovoga raspravljalo se i o planu odbrane od poplava, programu podrške mladim poljoprivrednicima, ali i o pristupanju opštine Arilje u udruženju Pokret za decu 3+ iz Čačka. Sve tačke naći će se pred odbornicima Skupštine opštine 28. juna.